Prvo, veoma sam ponosan što je moja produkcija, zajedno sa koprodukcijom Centra za kulturu iz Aleksinca, uradila ovaj film o Tomi Zdravkoviću. To je stvarno čast i zadovoljstvo da o jednom ovakvom umetniku napravimo jedan ovakav dokumentarni film. Ja ću vam kratko samo reći jednu istoriju kako je sve ovo nastalo. Nije ovo trajalo mnogo dugo. Pre nekoliko meseci, moram tako da kažem, pre nekoliko meseci, Miloš je došao kod mene i rekao, imam jednu super ideju. Imam ideju da napravimo zajedno film o Tomi Zdravkoviću. Ja kažem, kakav film o Tomi Zdravkoviću, za kada? Kaže, pa za 20. novembar, pa kažem, to za 3-4 meseca, čoveče. Pa kaže, nema veze, izgurat ćemo mi to do kraja. Kažem, pa sad je film Toma, Dragana Bjelogrlića, kako ćemo i ovo i ovo. Ma ne, ovo je sasvim druga priča, ovo će biti priča o Tomi Zdravkoviću. I zapravo zato smo i dali naziv filmu To je Toma. Za veoma kratko vreme, veliko hvala ekipi koja je radila na filmu. Veliko hvala Nikoli koji nam je dao mnogo materijala o Tomi Zdravkoviću. Veliko hvala svim onim ljudima koji su jole dali i malo doprinos da se napravi ova priča. Mnogo nam je značilo što je u filmu učestvovala i Goca Zdravković. Hvala Gordana što si nam pomogla da i dođemo do Goce. I svi ovi ljudi koji su učestvovali u filmu su dali svoj doprinos. Veliko hvala gradu Aleksincu zato što odavde potiče Toma Zdravković, tu su njegovi koreni, ali filmom smo spojili Aleksinac i Pečenjevce. I da jednom za sva vremena da kažemo da je Toma bio i tu i ovde, a Toma je naš i Toma je svuda, Toma je bio i Nišlija i Beograđanin, Toma je bio Jugosloven, Toma je bio neko koga svi volimo i Toma je volao nas. Hvala vam još jednom, hvala ekipi, hvala vam.